Pravo da ti kažem, Daro, od kada tebe nema, nisam se ljudski najeo. Sad tek vidim šta si mi ti značila u životu. A mnogo si bila brljiva. Mnogo. Ja ti lepo kažem, ne pentraj se po prozorima. A ti hoćeš da se sve cakli. Pa još pritisla kasetofon do daske pa na prozoru. A žica. Žica. A ti, Daro, nisi tica da proleteš kroz prozor. I lepo sam ti govorio da paziš, da se ne strmekneš. A ti meni u inat. Ap, žica. Naši, Daro, da ne mogu nikad da zaboravim tvoje sane. A kad se setim tvoje gibanice, krsta mi mogu, trbu me zaboli. Bože. Ti si to sve meni namerno. Da mi dokažeš tvoju vrednost. Pale, sad sam vidio i osetio, ali nisi morala toliko da mi dokazuješ. Znaš li, Daro, da je težak samački život. Boba na jednu stranu, a ja đa kuća, đa kafana, đa kuća, đa kafana. A ti, Daro, znaš da je nikad kafanu nisam voleo. I šta viš, morao sam da dovedem drugu. Tako. Znam, ti ne voliš što je to Elza. Ali, Daro, zar tebi sad nije svejedno koja je to? Ne interesuje te kako mi je. Mnogo mi je dobro. Pretvorio sam se u kravu. Samo čekam kad ću da dajem mleko. Vidiš, Daro, nije dobro ni tebi, ni meni. A znaš, naš unuk Mihajla Miš ima 5 godina. I sav je na mene ljubi kada da ima nešto istine i na tebe obrlo. Ali ne valja što je kod njih, mislim kod prije i prijatelja. Znaš, oni ne znaju s detetom, da ga ja ne vaspitavam. Pa ništa od njega ne bi bilo. Pa oni da su znali, oni bi vaspitavali svoju ćerku. A Marija je sad velika gospođa, doktorka. A naš Boba ko Boba, sav je, Daro, tunjav na tebe. Istina, nije završio višu školu, ali sam uspeo da ga zaposlim. I to me zaposlenje košta $1.000.000. Da. Pa, aj sad, Daro, u zdravlju. Živjeli. Ja sad odo, a tebi ovo sve ostavljam, pa ti to malo pospremi. Zbogom. Ali da se...